cartucho y decir, Alcobendas, me habéis una bien buscar, ¿dónde tiene el yema? ¿Vale? Y ya pidimos, o de ronda, o de chini, escucho y va, y me han rido con todo. Ya. Y le paro, o hay que hacer yema, o no tiene dinero con la coche. Ya. Y los vecinos escucho y va, si tú estás, si fue, ya. Na latín surge. Ya. Kako šta je nama postupiti ako takvi ljudi samo tako oni samo oni uzmaju sve za pravda, oni paniju da ima ona jer ih imam naredio, a ima ljudi koji čak i Hafiz da dođe, ne može niko koji bolje znao. Ja sam ja, slučaj, taj slučaj sam. Mi dođemo na sabah namaz, hođe nema. Evo braća dolazi, mi je nego džami, klanjamo svaki sabah. Dođemo, hođe nekad nema. Klanja jedan muezin, on ima stav. Ali zna da čita arapski. Ima grešaka, da se razumijemo. Hođe braću ima grešaka, kada uči ima znači grešaka, da se razumijemo. Ali ako na latincu ne ima od tri pola, od jednog... Treba vidjeti, znači na vam je da vi stanje vidite. Taj koji predodi namaz, da li zaista zna čita arapski, ne zna, da li pamti, ne pamti. Ako ima, znači da ne zna, otkrili ste, sugestiju pute. Nemojte hođi u puti sugestije, ima neko iznad njega. Ima neko iza njega, braću ja s muftijem sam sjedio, možete sa njim razgovarati, braću. Napišite lijepo, sugestija takva i takva, dokaži, potpiši se ispod, imenom, prezimenom. Nemojte stavljati tamo neki, stavite neko lažno ime ili ne, ne, ne. Ti si to stavio, ti si to gotovio, stojim iza toga. Da ne bi bio moj namaz upit, on griješi, ne zna, razumijete, mijenja se značenje i tako dalje. Recimo, voli a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, ako kaže halaq, a'udhu billahi kufr. A kaže, utječem se znači, قل اعوذ برب الفلق gospodaru svitanja utječem se tražim zaštitu kod gospodara svitanja min sharri ma khalaq od svakog zla koje je stvorio ako kažeš halaq ne uzbila od zla koje je obrijao znači ako vidiš da postoji to i neće se promijeni ni razgovarao si u mene si lijepo ako neće ima druga metodologija na tebe se dolaš neće traži drugu džamiju nisu svi takvi ali džamat se mora ići. Džemat se mora ići. U slučaju da nije onaj, na primjer, šta ja znam, zna se, na primjer, takvi djedovi prepadnu se, ono, kad stanu, razumijete, onaj, da predvodi namaz i jedno se desno zaboravio, pa ti pružiš. Ne. Odmah počeo, onaj, ne. Se zove, počeo sur. To je, nema smetnje tude, zašto? Zato što čita hanefijski metan na tom stanu. Hanefije smatra da Fatiha nije ruknu. Ili nije šart ispravnosti namaza. To je hanefijski beden. Zašto? Zato što on ima dokaz. Fakhra umata jesara mine. Kaže, učite iz Kur'ana možete lako. I šta god se prouči, oni smatruju proučeni dio Kur'ana. Doći kod Šafija, pogotovo kod Šafija, Fatiha se smatra ruknom. Moraš je pročitati, moraš je proučiti. Zašto? Zato što kaže Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, la salate, nema namaza onaj koji prouči, a naj umul kitab ili Fatiha ili kitab, znači Fatihu. Ponavno i namaz, jer mislio sam da nije ispravo. Ne, čitam medlebi, ja ti kažem, hanetijski medlebi na to. Znači, i dokaz tome razme i kaže, fakla mate jesar mini. Učite, kaže, iz Kur'ana ono što mi je lahko, što smatate lahkim. I nije uvjetno na Fatiha. Ovo se me se ne vraća. A ja, u tom trenutku... Moment. Recimo, mi kažemo, mi imamo hadith. Kaže, Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nema namaza onaj koji ne prouči Fatiha. Oni kažu, he, mi imamo ajet. Vi imaju hadith. Hadis ahad, mi imamo ajet koji je mutavatir. Šta je jači hadis koji je ahad ili ajet koji je mutavatir? Ajet, jel tako ili je tako? Znači, pobijaj, tako tu su mesele, ne mreš izaći nekada. Allah musta'an. Ali osnova je Fatiha. Fatiha je osnova, da se razumije. Dogodi se zaborav. Da li je potrebno ta sehvi sežda, sjeti ta isti? Najmanje sehvi sežda, dakle, zbog čega, ako bi rekli da je šart namaza, hajde, recimo sehvi sežda. Međutim, harefi nema. Od Hanefija ispravan, ti si klanjaš od Hanefija. Jer on Hanefija ili nije Hanefija? Ti sad otiđi kadi, da živimo u nekom vremenu gdje je šerijat vlada. Kad je koji je bilo ovdje, bilo bi Hanefija. I sad ti odeš tamo njem šta je, tako i tako je bilo, kaže, salatu ka sahiha, tvoj namaz ispravan. Dobro, ali nismo znali, mi smo poslije odmah ponovili namaz i pitali smo Hafiza koji je došao do poslije, pitali jesmo ispravno uradili, on je rekao koji ispravno ste uradili.
Znate kako, ja sam već odmah, čim je krenuo namaz, ja sam posumnio namaz, razumijem. I onda ja sam klanio da ne bi smutnju stvorio između džemata, radi onih ljudi, jer samo sam, razumijete, ostao sam u namazu. Čim se završilo, ovi koji su smatrali da nije ispravo namaz, odmah smo klanjali. Dobro. To je to.